Danas Impe i ja smo odlučili da igramo jedan izazov, a to je plavi brodari protiv crvenih brodara. Tako je ljudi, dobro ste čuli, ako imate kakve slične ideje pišite nam dole u komentarima, znači ono možemo da snimamo u razno raznim bojama, jel tako Impe, halo? Ma naravno da je tako. Ljud, lajkujte video. Može, slobodno recimo. Ja znam recimo. Koji su jači broder. Koji su jači? Oni koje ja koristim. Aha, ti skobeg doktor neki, dobro da ima problema, znači ajmo odmah da te uvjerim u suprotno, znači ljudi ja sam već mapu napravio, lupte subscribe, jesi, dosta vas to nije uradilo. Jesi napravio, koji ideju rekao, znači pozdrav brata. Veliki pozdrav za Marka.r, znači Marko.r nam je predložio ovu ideju, tako da ovako i vi želite pozdrav, pišite neke zanimljive ideje dole u komentarima i to je to. E sad Impe, znači čekaj Impe, aha dobro evo je mapa, pa čekaj Marko. Majmun je jedan majmunski, ja zaboravio čovječe. Impe, šta bi ovu? Ja sam mi to ovdje bal. Pa hoću, joj, ja šta ja radim, moja greška. Nema ljudi, moj, ušao lapo, sam pogrešno, znači, totalno, znači, like, trebao sam da idem na friendly battle, tako je ljudi. Znači, obavezno video. Obavezno lajkujte video, to hoću da kažem, a tebi evo invite, pa šta radiš ti ovu? Aha, da si, joinaš, dobro, pošteno. E sad, ajde da te prebacimo dole, op, odmah, znači dole prelazi i to je to. Idemo, ajde bura, znači čisto, pa ajde, odeberi provera. Čekaj, ovako, ja sad koristim plavi brovere, ti crveni. Plave, ja crvene, znači koje god imaš plavog, uzmi plavi. Znači ljudi, gledamo brovere na osnovu skinova, razumijete? Ako ne, ja, na primjer, evo, imam plavi ovako skin, onda mogu da uzmem i to je to, ja sam ready. Mora da preovladava ta boja. To je to, logično, znači buraz, ja sam uzmeo Edgara. Ja burazeru, je stvarno. Joj, buši, joj, konju, jedan i bol. Šta? Jau, majmu, pa što si ti nesjet? Eto. Ne vezi. Dobro, bori se sad Impe, bori se, vjerujem. Borim se. Bori se, znači ovo se važi, čisto da te obavijestim. Ali ne važi se ovi botovi, vidi ovi moji botovi, pa ništa ne radi. Pa de poginte, kako da ostanem sam protiv trojice. Vidi ovo. Pa ovo, ovo ja neprijatelj ne predložio. Gledajte vi ovo, ja sad, jedan, mislim... buraz. E, ajmo botovi. Nemoj Impe, halo. Vraću. De buraz, nemoj, šta ja reče, važi se ovo, jel? Nemoj da se važi. Nemoj da se važi. O, bra, ubio vas, 100% vas ubio. Nadam se da će sad... Halo, braz, nemoj sad da te uvjerim u suprotno. Znači, vjerujem. Op, pozdrav, brate. Pozdrav. Šta sam treku, evo, sam ću vas ubi. Znači, nemoj... Boni me sam. Šta Boni? Eto, sad je Boni. Razumiješ? Eto što je Boni. Dobro. Čuj, Boni, molim. Lupte subscribe, ljudi. Lupite subscribe, Impe čeka klina, bravo, sad ćeš vidjeti kako igra. Majmune, nisam te očekivao ovdje, jeo, buraz, dobar. Ja skoncentrično očekuju da ovi moji botovi nešto uradi. Ali dobro, realno, znači to je to, op. Može me botovi ubiti. Neće, to je to. GG, pobjedio si ovu, znači ovu si pobjedio, neočekivano, ljudi moji. Dobar. O, dobro je Hypercharge iskoristio, bora. 1-0 za mene. 1-0 za tebe, to jeste za botove. Hoćemo nastaviti s botovima? Nećemo, logično da nećemo. Nećemo, dobio te sam. Znači, ljudi, izgubio sam, znači, na glupost totalnu, ali nema veze. Ajde sad da uzmemo koga bi mogu da uzmem. Ti već redi, brate moj. Čekaj da ja vidim pe koji imam plav skin čovječ. Znači, samo sekunda, ljudi moj. Dobro, ovdje realno nemam. Pa znam jednog brovlera, samo sekund, evo ga. To je to ljudi, znači ajmo ready. Ajde pa, šta ajde, pa ajde ready majmuni. A budale ljudi, maj pa ovo nema nigdje braćo, maja braća, meg bravo. Bravo, dobio se ovu garan. Zanimljivo. Jel ima mutaciju? A ne ima ovu mutaciju, a to je dobro, barem nešto. Zanimljivo. Realno ti dva života, ja tebe dok jednom ubijem ti s mene već ubio buraz. Ma novo se kriki. Samo da te obavijestim. Ne ima teoretske šanse. Ti mene možeš pogoditi, brate. A šta, eto ti mene ne možeš pogoditi. Razumiješ. Op, vidi ovo, pa jes kad bi ja znao ljudno da te pogodim, to bilo bomba. Ovdje će zona, ja mislim da odluči. Ma ovdje si ti pobjedio, ja već vidim. Pa buraz Meg, nemam ja šansi proti Meg. Pa crveni je, brate, šta ćete ja? Pa to je to, dobro, šta, pošteno. Ne valja. A šta ne valja, brate, imaš još, a realno. Dobro. A dobro, kad dođe zona ti is pobjedio. Au. Mada i prije zone is možda pobjedio. Au, brate. Pa ti već ultu imaš, džaba ja tebe gađu. Ma nejam, brate, otkud to? Vidi ovu majke. Joj, ova mapa nikako nije za skika. Ja sam je napravio, ljudi. Ma otkud mi buraz? Evo sad imam, bravo. Vidi, bacio je. Eto, nemam više ulti, ljudi moji.
Ne, vezi, ajmo odmah pogin brzinski. Znači, džaba odmah da poginemo, ljudi. Ovo ti možda pametna, ne? Ma kaka pametna, brate. Kako pametna? Ne. A ne, aš ti šta govorit? Ne. Ne mogu te ovu dobiti, ne pojma. Ma gdje nema što tu bio? Kako ovo, majke? Braz, ne, pa prišao si mi. Pa dobro, ja sam prišao, brate, ali... Ne kontam, stvarno nije jasno. Dobro, sad ti očekuješ, logično da se neće pojaviti, mislim, nema smisla. Au, kako sam opulo ovo. Ne, zapio sam. Au. Ne! Dobro, vidi ovo, ne zalipi. Ne! Pa što ti uraš, što se vrat? Pa što se vrat? A dobro, sad si ti ultaš. Uuu, dobar. Ali gledaj, koliko ti zapravo brži tako, jel da je nas brži? Pa malo. Hoće li se reloadat, mislim heala, čuje reloadat. Šta će se bila reloadat? Oj. Dobro. Ajde ba, impe, pretvor se već jedno, ja ti imaš ultu, to je to. Pa ne mogu, brat. A dje ne moš? Najbolje da ne moš. Ovo dok pukne, brate moj. Ovo dok pukne, dok se nakani da pukne. Kakav ja? Ne imam ja gadgeta više nijednog impe. Ja gadgeta što sam imao, ja sam imao. Hajde ubim. Kako ovo sad? I opa, ne mogu da vjerujem da si nijedan ne zalijepio ovo lipacnoj zoni. Bravo, pobjedio si me. Ma nema šansi, nema šansi. Bro, dva života, meg prejak. Jedva sam te ubio, iskreno. Ma dje jedva ba je se luti, čovjek. Ma vidi koliko si mi damage-a nanio, duplo više. A dobro, ja sam duplo više zato što si meg, brate moj. Razumiješ, manji ti range nego kod mene. E sad... Gdje ovo mogu apruvat tvoju mapu za publication? Jel to? Ajde apruvaj, još šta ćeš nego. Ljudi, i vi apruvajte ako možete. E sad idemo, ljudi, moj sljedeći, znači plavi brawler. 2-0 za mene, ljudi, koga sada uzmem, braćo moja. Evo ja, blage veze. Evo ja ću ovog uzeti, brata. Ja ću, koga imam, ljudi moji? Nemam predstavi, buraz. Pa da vidim. Ja kontam... Čekaj, dajem neki prilog, buraz, koga da uzmem. Nemam pojma nijednog plavog brawlera. Sad ću ti evo naći nešto, sam se kulica. Dajem nešto, znači ljudi, Hank ne može, Cordelius ne može. Imaš baza možda nekog plavog, imaš 8-bita, imaš Rika, imaš Tania. 8-bit, a dobro 8-bit, impe nije plav, dobro malo, ono, bijel je. Koga si rekao, Nania, jel? Imaš Ash-a, brate, plav. Ja, aj može Ash, evo uzet ćemo Ash, ljudi moji. Mr. P imaš. Ništa, ajde, redi, Ash-a sam uzao. Boga nema brulera, ako hoćeš vidjeti skinama šta imaš. Imaš, brate, Leona. Pa znam, nego imam dosta ovih skinova, znaš. Dobar, nita. Ovdje je bomba, ovo je bomba. Dobro, crven, jest, to je to. Jo, jest ovaj spor, buraz, možda i nije do duše. Velik mu je ovaj... Dobro, imam dosta health, ali imaš i ti, brate, iskreno. Imaš i ti poprilično puno health-a. Dobro. Joj, gdje kaktus postavio čovjek. Ajde, morao sam, pa to je zato da ti smeta, razumiješ? Vidje ovo, pogledaj me, majke. Šta mi radi gadget? Ja nisam ni vidio šta mi radi gadget. Ej, ne znam, nija šta moj radi, ako mi vjeruješ. Vidje ovo, vidje ovo, vidi problema, vidi svega i... Kako me pogodi, majke? Prost, ti mene pogađaš, ja ne znam na koju foru, ljudi moji. Vidi ovo. Au, nešta, nita ubica. Kaka, nita, ti mene moraš prići. Ma ne mogu, brati, kad ti priđi... Nešta. Piš, ne može. Nema teoretske šanse. Nema ja brodira neki. Vidio ovo, oj, Međeda, brate, Međed ubica, ljudi moji. Dobar, realno, imaš Leona, sad ćemo pranati. Sad ću Leona uzeti. Ništa, uzmam. E, evo, uzeti Piper, uzeo sam Piper. Piper je plava. Ajde, nije plava, nije mapa za Piper. Ma ne vezi, ajde uzmamo Piper, ljudi moji. Iskreno su jedno mi, znači da mi je samo da odigramo. Ja da uzmem šone, brate, crveni. Ne znam, brate, imaš, probaj Shelly, imaš Shelly crveni neki skin možda. Može Max, to je to Max. Ali ova mapa nije nikako za ovu. Pa ne znam šta preko, ima puno prostora. Ma gdje ima prostora, ima puno zidova, brate. Ja sam im pravio mapu da ne bude za long range. Odma, mada men se ne isplati te prilasta, ali ajde. Pa vidiš, ovo je gadget.
Ovo je gadget. Odvam. Sam jednom da pogodim, da barem budem bliži ulti, pa makar i poginu. Oj. Al dobro, ti si jači, vrate. A kako sam jači? Pa jači si na close range. Više dealaš damage-a neg ja, to 100%. Tu si. Aha. Ne. Mi ovo. Sad nemam reloada, mogu sam, imao sam čist hit. Bravo. Gotov si. Ti meni možeš prići u pimp. O, molim! Ne znam, nija kak nisam umro, što je najgore. Ale evo sad ću. Brate, ovo je mene ukenjalo, ja ti iskreno kaži. Ma ovo je mene ukenjalo, brate, ja, ovo nije, ja, ne ovo nije realno. Ovo nije realno. Dobar. Dobro. Brate, nevjerovatno. Dobro je ljudi. Drago mi je što me bar Piper ukao. Šut barem, ajde nešto. Ja, ako ništa, još ja s Piper igruo, znači ja i Piper. Brate. E sad, koga uzije, brate moj? Karl. Dobro, Karl nije plav, on je crven. E, ti imaš crvenog. Ovo Karla. Karl ti je crven. Imaš, Pem imaš crvenu. Da vidim ja da ne, slučajno, Pem ne ima plava. Šta je ovo, buraz? Karla crvenog, otkud Karl crven? Pa ima skin, ja mislim, za Karla. Nema ja. Čekaj, ništa, evo imam ovog brata. Ja ću poslušati tvoj savjet. Ovaj, što da ne. Znači ovog ćemo ovako, ljudi, moji sam da vidim, ne. Može ovo. Ajde, evo ja uzao. To je to, ljudi. Vidit ćemo šta će i kako će da bude, braćo. Lajkujte video ukoliko još uvijek niste legende. Koga si uzao, baš me zanima. Leona, baš brate. Me A Leona si uzel, aha. Leon ide životom. Dobro, ja iskreno, Colt. I dobar skin, jest prejak mi je taj skin. Jest. To je na furula kasa de papel, jel? Ja, nije, ja. Jel? Pa jest. Na jest. Taj fazan. Jo, ali ja, ovu. Dobro. O, nikog nije što, ja te jedni metak pogodio. Jel sam, jaba, sam jedan metak me pogodio što je najgore. Al buraz, znači... Colt je prejak, evo, uj brate, pogodite dva, sam ti shield sklonio. Znaš šta je problem, ja s Leonom kad dobijem ultu, šta ja gađam, buraz? Vidi ovo, majke. Opa. Opa, dobar. Dobro. Bro, imaš ti ultu, pa imaš ultu, pa mogu smo imati majmune jedan. polako. Dobro, polako. Au, pa ja da uši polako, upravo si ti, sad zona kad se smanji, ja sam problem. Au. Dobre, dobro je, pa prišao sam tu, brate. Mogu smo imati, ne znam što me nisu ubio. A ne znam, eto, rekao da sačuvam ultu. Budala. Budala. Dobar, Leon je se dobro pokazao. Pa ja imao ultu i odmah sam na teleport odšao. Znam, ali ja sam mislio da se na teleportu vidiš, kontaš. Aha. Ja sam kontu, znaš što sam ja prokontu, rekao, taman da izlažiram, da misliš da nisam došao, zapravo sam došao. E sad... Ja sam se zezno rekao, sam kontam da se vidiš. Ja kontam. Dobro, sad ćemo plav. Znači Impe, bitno je da ima dosta plavi boji, ajde kažem. Bitno je da provladava, tako je. Pa ja i sad, pa ljudi, provladava ovdje plava boja, tako da ajde da vidimo, samo da ovdje uzmem, evo na primjer ovo. Znači čisto da vidimo na koji će ovu fazun da funkcionše, znači promijenio sam ovaj kao gadget. Edgar, protiv El Prime. Dobar. Skimčić, stvore meni, a? Aha, bomba. I kod ovog Elde više plavo ono. Pa jest, Bro. Vidiš, sad mene zanima šta radi moj gadget. Brate moj, koliko si ti healaš, znači to je čudo jedno. Dobar. Pazi, ja imam ovaj Impe gadget kao granata ova. Ja. Paš imam taj gadget. Bro. Dobro. Težak fight, iskreno. Šta je nego? Težak, ovaj, fight, ne znaš ko više udara po spesu, da li ti ili ja? Ko je težak. Ej, što je bio. Zeznuo sam se. Dobro, sad ljudi moji, ako bi ovo prošlo, to bilo bomba.
Bravo, bravo. Brate, raketa me tvoja ubije. Uuu, dobro je, šut, jabola. Živ, stvarno, El Primo, dobar, ja. Dobar, El Primo, druže, El Primo, no, prejak, brate, brate moj. Ali vidiš, moraš mu gadget promijeniti, da sam imao onaj obični gadget, ne bi te ubio 100%, zato ti kažem. Dobro, ajmo dalje. Znači, ljudi, moji komi, ajmo, pa mogu realno možda s ovim, ali što je najjači, joj, nemam pojma, bra. I da vidim da ovaj... Inače, ljudi, ne znam da li ste vidjeli, ali imam za Spike ovaj novi skin, paste. Znači, novi skin. Tako da, u suštini, oj burac, koliko je teško ovako. Braćo moja. Jo, ljudi, ja sam pronašao jednog brutalnog crvenog, sam da ti kao. Jel? Au. Evo, našao sam jednog, hajde, nije brutalan, ali nema veze. Jel to ovaj ne može? Mislim, ima ovo čudo, ali ne može. Jo, brate mu. Ja stvarno ne znam, brate. Čekaj. Jo, brado, odabro, buraz. Koga god klikni, ima više crvene boje nego... Valjda nisam ni obraćao pažnju nešto, pa znaš ono. Ne znam ni koji gadget, crven. Šta. Evo, dobro, ovaj je ljubčas, ne može ovaj. Brate moj. Šta je ovaj? Evo ga. Ajde, može ovaj. Ma, može ovaj, ajde, to je to. Ajde. Koji gadget? Ma, ajde, uzet ćemo ovaj gadget, ja nemam pojma, i ja sam ready. Mr. Pija ja uzeo, koga si ti? Mr. Pija, joo, ja uzeo Belu. Ovo, ne znam s koji gori. Jao, brate moj. Ali ajde, crveni i plavi je. Ja, crveni i plavi, uglavnom potrefili smo boje, ljudi moji, to je najvažniji. I ovo je ujedno i posljednja partija. Znači, ono, posljednja partija. A, ovaj ovako gađa, jel vjeruješ da je zaboravim kako gađaju ovi brother? Mada, znaš šta je fazun? Što se, evo ja sad, malo sam previše opustio, brate. Ja? Ja kontam sve, ne dila Bea velik damage, a zapravo je ono, razumiješ, upgradeovana max. E sad je ovo dobra taktika, brate, bravo, pogodio te koferom. Koferom te pogodio, nije ni eksplodirao, brate. GG. Dobro, ajmo dalje ljudi, ajmo dalje. Ovdje, hop, vidiš. Bravo. Dobro vidiš, ono opet ne dila neki damage Bea. A ne dila, ja. Iskreno. Sad ne znam da li je više close range ili long range. Jo, će li pogoditi jednu, brate moj. Šta je ovo? A, ovo, a to je ona, ona smara s ovim potezima. A, šta meni ulta radi? A, mislim da sam se zeznuo. Možda i nisam. Ajde, hoće li ovo doći, ovo novo čudošte. Ja sam poginuo, dobro je. Dobro. Čekamo novo ovo čudo. Dobra je stvar što imaju ovi minion, pa one otkrivaju zapravo tvoju poziciju. Buraz. Ovo je bilo dobro kad bi ja znao šta. Ubite minion, minion te ubio. Pingvin ovaj, dobar. 350. Bukvalno sekunda, brat. Sad te mogu pobijeti jer sam naučio sam je malo. Ali dobro, iskreno ono ne igramo s ovim problemima. Tako da u suštini dobro je ljudi moji ispalo. Ako želite još ovoga pišite nam opet kažemo dole u komentarima. I to je to. Ej zdravo, boj.